izmeštanje pruge iz urbanog dela Niša, zatvaranje tvrđavskog mosta, izmeštanje pijace kako bi tvrđava bila oslobođena svih stvari koje je okružuju sada i zaklanjaju svu njenu lepotu. Sve su to veliki projekti o kojima se govori u ovom gradu i koji za cilj imaju lepši život u Nišu, kao i povećanje turističkog potencijala, naravno. Statistike su iz godine u godinu na našoj strani, ali kakva je zaista situacija? O svim ovim temama i o tome kako unaprediti život u gradu, danas u studiju Južnih vesti razgovaramo sa poznatim arhitektom i humanitarcem, odnosno aktivistom, Hadži Ivanom Redijem. Dobroveče. Sa nama je večeras i trener sportskog kluba Oxygen, Srđan Nunić. Dobrodošli. Jedno udruženje nastalo je pre nešto više od godinu dana u Brzom Brodu. Oni su do sada uradili mnoge projekte, pokrenuli su infrastrukturu, su poboljšali i sa nama je predsednik ovog udruženja, Ivan Cvetanović. Dobrodošli u studiju. Gospodine Redi, eto da krenemo od vas. Vi ste godinama, skoro 30 godina živjeli u Gracu. 27. Grac je jedan od najvećih gradova u Austriji. Kao... Nije najveći, ali je najveći. Ali je, dobro li, da kažemo tako. Tako. Niš jeste jedan od najvećih gradova u Srbiji, pa možemo li nekako da napravimo tu paralelu između ta dva grada? Kako da ne. To poređenje je ne samo što je moguće, nego je i vrlo korisno, znate. Naime, kad sam ja 89. godine, 1. januara, došao u Grac, da bi razumeo Grac, mnogo mi je značilo da sam tražio paralele između Niša i Graca. Reka, okolina, infrastruktura, arhitektura i tako dalje. I vi ćete se iznenaditi da sam našao mnoge sličnosti, ali pored sličnosti postoje i ogromne razlike. To je i logično, znate, u razmatranju strukture grada i razvoja grada vrlo je važno da u jednom duže vremenskom periodu razmatrate mnogobrojne faktore koji čine razvoj grada, od politike, ekonomije, socijale i da ne govorim kojih sve drugih aspekata. Dobro, da kažemo da su ti faktori bili različiti u ova dva grada. Vrlo različiti. Samo jedan, onaj destruktivni, Grac je de facto samo jedared relativno malo stradao u završnici Drugog svetskog rata. I gde je Niš u odnosu na Grac? Niš je dosta daleko u nekim parametrima. Nedostaje mu taj kontinuitet koji ima Grac. U Gracu je gradsko jezgro proglašeno za kulturno, svetsko kulturno dobro. Pod zaštitom je UNESCO. Mi, nažalost, to nemamo jer smo bili, naš pravi razvoj je de facto počeo 1878. Dakle, sledeće godine će biti 140 godina od tog čina, kad smo počeli zapravo da se razvijamo onako kako Evropa podrazumeva razvoj grada. Do tada, taj deo Niša, izuzimajući tvrđavu, bio je jedna tipična turska kasaba. Dobro, samo da podsjetimo gledalce da i oni mogu učestvovati u ovom razgovoru, odnosno mogu postaviti pitanje uživo putem Twittera, hashtag JVLive. Gospodine Cvetanoviću, vi ste također živjeli u inostranstvu. Šta vi kažete? Kakav je Niš? Vi ste bili u Švajcarskoj, je li tako? Da, zapravo zadnjih 15 godina sam proveo u Švajcarskoj, porodica mi dalje tamo živi. Ja bi se delimično složio sa gospodinom Redijem i s jedne strane to je sve lepo u teoriji, ali jednostavno mi smo ponešući delom našeg kulturnog miljeja i tekako kaskamo za svim tim. Spletom okolnosti, kada uporedimo ove stvari s kojima se moji prijatelji i ja konfrontiramo oko, ne znam, banalnih dozvola, banalnih nekih činovnika, bojim se da mi i tekako kaskamo za tim sistemom i stvarima na zapravo. Negde nastupajući u medijima ste ranije govorili da vas je upravo taj život u inostranstvu i nagnao da počnete da budete aktivni za svoju sredinu. Pa znate kako, podelit ću to iskreno sa vama, mi smo totalno spontano počeli to da radimo. Totalno je planirano. Zadesilo se spletom okolnosti da to je to bio period izbora i mnogi ljudi u tom momentu su mešali naš aktivizam za... To je bilo 2016. je li tako? Da. Pred izbore vi ste organizovali i proteste čak. Upravo tako. Čak je izašlo da je pretjerano preko 2000 ljudi na ulici. I ono što je mene prijatno iznenadilo,
Jako tada, podelit ću to iskreno sa vama, dok mnogi ljudi ne znaju, dolazili su čelnici s republičkog nivoa kod nas u Brzom Brodu da razgovaramo, nudili su nam brojne kadrovske funkcije, mnoge funkcije za koje bukvalno ljudi u ovom gradu plaču. Moji prijatelji i ja smo bili striktno jasni da bukvalno nas to uopšte ne interesuje. A šta vas je interesovalo? Pa ono što mene interesuje, malo čas sam podelio s vama u jednom neformalnom razgovoru, jeste kada recimo moja čerka dođe i prokomentariše mi tata kako je ovde prljavo i vidi koliko ovde ljudi kako žive, da sada je to daleko od toga da smo mi nešto posebno uradili. Ja bih volio da vas ugostimo u našem naselju, mi smo bukvalno jednim delom preporodili naselje. Ja kada sam došao, sedeli smo i rekao svojim drugovima, gospodo, od danas mi moramo samo inicijativno da radimo neke stvari. Jer od ovih ljudi, bez obzira ko bio na političkoj strani, ne lipši magače do zelene trave nema ništa. Dajte mi sami da čistimo, sami da organizujemo ljude i nas je to postaklo gde vidim priznanje mnogih ljudi bez ikakvog preterivanja, gde smo promenili kolektivnu svest tih ljudi. Gospodine Noniću, vi ste i odbornik u gradskom parlamentu. Da li, nadam se da ću sada pričam samo kao neko ko je strušeno iz... Pa dobro, ali s te strane, ipak nekako, iako ste u opoziciji, vi ste odbornik, dosta je bilo. Ipak ima, čuje se vaš glas, vi možete da utičete na to gde, recimo, idu pare građana, šta će da se radi, šta neće. Ali ne mogu svi građani. Odnosno, sada pri kreiranju budžeta se organizuju javne rasprave, ali sve to čini se na nivou formalnosti, čisto da se ispoštuje zakon. Leskovac je jedan, recimo, od prvih gradova koji počinje sa praksom da građani preko interneta, preko sajta kažu šta misle, gde treba ići pare iz lokalnog budžeta. Da li mislite da je to dobra praksa? Naravno, dobra praksa. Na kraju krajeva, ceo sistem je u stvari baziran da bi sagledao jedinku na početku. Jedinka je u stvari osnovna ćelija gradivnog tkiva našeg društva. E sad, to što kod nas u Nišu, sad moram malo da umešam i politiku, zato što, mislim, neizostavno je da uđe, da imamo malo upliv u politiku, jeste što se budžet kreirao zadnjih nekoliko godina onako na vrlo jedan diskutabilan način, to jest javna rasprava nije postojala ili je postojala ono tipa pola sata pre početka se objavi da se ispoštuje neka puka zakonska forma. Samim tim građani, stručno udruženje, ljudi koji su stručni u svojoj oblasti, nisu imali mogućnost da dođu. Opet kažem, Niš je grad, univerzitetski grad sa 250.000 ljudi. Niko nije imao priliku da dođe i da kaže, kao Ivan iz Brzog Broda, mi pratimo rad njegovog udruženja i uopšte razvoj stvari u Brzom Brodu, međutim, kao što si i rekla, mi nismo vlast, nismo opozicija, vrlo nas malo ima u Niškoj skupštini, naš glas se čuje, ali samo toliko čuje se. I meni je krivo što ljudi koji vode udruženja, pokrete, građane i tako dalje, ne mogu da dođu da učestvuju aktivno u svemu tome, iz razloga što ta skupština i uopšte vlast u gradu treba da je vlast svih građana, ne samo jedne male većine i jedne odabrane vrhuške. Dobro, to je kao i evropska neka tekovina u zemljom Evropske unije, građani se zapravo izjašnjavaju šta bi hteli, koji su njihovi prioriteti. Tako, i to uopšte nije mnogo teško, to samo treba malo dobre volje ljudi koji su na vlasti. Međutim, to očigledno unazad, da kažem, kompletna istorija parlamentarizma u Nišu, još od prvih demokratskih izbora novamo, nije se videlo. Ja bih volio da se vidi nadalje, ali skeptična sam pomalo. Gospodine Redi, vi ste organizovali Svetosavski bal, to ste dalje organizujete. Poklonili ste jednu česmu u Nišu na trgu Patrijarha Pavla. Koji su bili vaši motivi za sve to? Pa znate kako, ima još toga što sam poklonio. I rado govorim o tome, jer ja kažem, čini dobro i govori o tome. Znate, kad dajete novac, onda ćuti. Nemoj da govoriš koliko si dao para. Ali ako poklanjaš dobra koja može i neko drugi da učini, onda kaži. Naime, davanje je za mene ljubav. Mene često pitali su mi sve ove godine kad dolazim u Niš, kakav je moj odnos, zašto ja dolazim uopšte u Niš. Pa rekao, ja ga volim. Pa kako to voliš? Pa rekao, ja mu dajem. Stalno mu dajem. I u onim teškim godinama sankcija, i pre toga, i posle toga, i kao mladić, evo danas sam na komemoraciji Đorđa Vukotića govorio o tome šta sam u mladosti u sferi dramskih umetnosti davao sebe, jeli, ovom gradu. Dakle, davanje je za mene ljubav, a ja bez ljubavi ne mogu da živim.
Da se podsjetimo, tu su i Balkanska Davidova ulica, vaša inicijativa je isto bila da to postane neki svojevrsni umetnički kulturni geto. Moramo da dodamo, to je jedan veliki broj mladih ljudi na koje sam ja ponosan, Branko Krsmanović, Snežana Andrić, Aleksandar i tako dalje, ne mogu ni sve da ih nabrojim, sa kojima sam ja to sa velikom ljubavlju opet radio i uspeli smo ono o čemu je moj imenjak nešto rekao, da tu prvu stvar koja je evidentna, đubre sklonimo sa ulica. Nedopustivo je da je u gradu, kao što je naš, iza sinagoge, iza kulturno-istorijskog spomenika, bude deponija đubreta. Bilo je 7 kontejnera prepunih đubreta. Bilo je naporno, ali sa puno volje, sa puno entuzijazma, sa puno angažmana usmjeli smo, recimo u roku od godinu dana, da se u tom prostoru postave 2 podzemna kontejnera. I sada je Balkanska ulica relativno čista. Još jedan detalj koji govori opet o šta znači administracija. 7 mjeseci je trebalo da se sa javne površine ukloni jedan predmet pokriven nekim krpama i nekom plastikom koji je stajao na javnoj površini. Dakle, to je pitanje bilo za inspektore. Čak moja intervencija nije bila potrebna. Nije bilo potrebno da zovem gradsku opštinu Medijana i načelnika tih službi i da mu kažem, gospodine, podnesite zahtev ili ne znam šta se već podnosi, da se to ukloni. Mnogi građani su se i nama žalili da inspekcija nije reagovala mnogo puta. Ali konačno je to uspelo. Znači, entuzijazam, želja da u gradu bude bolje, donosi sasvim sigurno rezultat. A da li to vidite kod mladih ljudi? Baš mladih ljudi ovde u Nišu sa kojima ste se razgovarali? Pa vidim. I to me raduje. I to mi daje snage da sam se recimo sad prihvatio jedne nove funkcije koje otvara jedno potpuno novo poglavlje u mom životu, a to je u sljedeće 4 godine sam predsjednik Saveta za kulturno stvaralaštvo grada Niša. To je savetodavno telo, međutim, ja verujem da ćemo sa obimom materijala, sa obimom predloga, sa argumentovanim predlozima uticati pozitivno na sve one koji vole ovaj grad. Vi vidite da ja ne pominjem partije. Meni partije nisu bitne. Ja gledam grad kao celinu. Valjda zato što sam arhitekta, zato što sam bio dugogodišnji urbanista i meni je grad važan i ljudi u njemu. Da li su oni pravoslavne vere, katoličke vere, da li su ova ili ona partija, meni nije važno kao čoveku. Meni je važno da on sa svojim klubom odlično radi, da Brzi Brod dobije dečija igrališta i svu onu infrastrukturu koju mu pripada kao naselju sa 11.000 stanovnika. Dakle, nedopustivo je da ima ruralni karakter, a nalazi se na 5 km od centra grada. Dakle, to su neke stvari koje moramo da menjamo. Naravno, moramo uvek da kažemo, proces menjanja grada je dugotrajan proces. On traje godinama, stotinama godinama. On preživi carstva. Grad se razvija. Tako da, jedan stepen razumevanja za to je neophodan da bi išli napred. Gospodine Cvetanoviću, dokle ste vi stigli sa vašim angažmanom? Šta ste sve promenili u Brzom Brodu? Puh, ja bih sada zaista dugo vremena izgubio da sve to nagradim. Ali u prilike neke najvažnije ali stvari ovako, koje mi smo, ja bih samo podelio nešto mnogo interesantnije za vaše slušatelje, gledatelje, što je gospodin Redi sada prokomentarisao. Ja sam se spletom okolnosti par puta zadesio u kancelariji prethodnog predsednika opštine Medijana, kada ste zvali oko toga. Vidite, naše iskustvo da niko ne laže građane u ovom gradu, što mene personalno čini jako dužnim, da dok sami ne uzmete stvar u ruke, zaboravite. Inspekcije, direktori, te stvari. Naprimjer, mi smo lobirali tamo kako smo uzeli 5 miliona za taj park, to je jedna stvar. I onda mene zovu iz opštine, molim ti završi taj park, poješćemo ovi iz opozicije. Ja kažem, pa čekaj, ti primaš platu za to, prijatelju, što mene završi? Dobro, to opet znači da građani nemaju poverenja u institucije. Ne, oni imaju nevjerojatno lošu komunikaciju, jer on mora da kontaktira direktora nekog javnog preduzeća.
E taj, iako su u istoj stranci, neću da razgovara s njim, zarad sujete. Pa onda ja odem, ne znam, u urbanizmu, kod Ljubiša, Ljubiša, molim te, daj projekat za taj park. Pa kod Jocića u direkciji, Jociću, daj da vidimo predmet pred Rehom Behatom ploče. Pa kod Rođa upravi za planiranje, da vidimo koje dozvole treba. I to moji drugovi, taksativno plaćamo sve sami iz svog džepa, hrpu ovih papira, ulica, da smo bukvalno sedeli. I onda to urodi plodom. Ali, ako bi vam iko rekao da to funkcioniše glatko, i tako kako bi trebalo, verite mi, slagao bih vas. Mi smo puno stvari promenili. Nažalost, puno stvari, ja i dan danas s gospodinom Bulatovićem, tada sam i s gospodinom Perišićem razgovarao o tome permanentno. Ja vidim da oni, bez obzira na ingerencije koje imaju, bojim se da nemaju kapacitet ili zapravo nadležnost, tako, autoritet da sve to pokrenu. I ja sa svojim drugovima guram tu priču. U žargonu rečeno. Kako? Nemojte da me pitate, ali izboksujemo dozvole, izboksujemo novac, sad evo smo... Ali morat ću da vas pitam kako. Pa znate kako, vidite, malo čas sam prokomentarisao, postoje tu dva faktora. Vremenom se zbližite sa nekim ljudima, koji su operativci u svim tim službama, javnim preduzećima, pa njima pomognete kroz neke druge stvari, jer imate za to mehanizam, pa onda to ide na drugarskoj bazi. A negdje je to strahopoštovanje, zato što određeni ljudi u tim strukturama političkim znaju da možda u svakom momentu možete da izvedete 2-3 hiljade ljudi na ulici, da imate autoritet kod tih ljudi i onda kažu pa dobro, najbolje da se ne svađamo s ovima, ovi su, što sam se ja smeo svoje vremeno kad mene Perišić tada pitao, pa ko je vaš interes u svemu tome, meni pričali, vi ste tamo krimogeni, vi ste opasni, vi ste ovakvi ili onakvi. Dobro, nećemo sada pominjemo šta je ko, pošto ti ljudi nisu sa nama u studiju i ne možemo slažem da se, znam oprostite, što su oni vama ali rekli. Hoću vam reći samo jednu stvar, niko, ni jednog momenta, ogradit ću se kao što sam i tada propagirao, od mojih prijatelja nije propagirao neku destruktivnu politiku bilo koje stranke i bilo kojih institucija, ali nam je bio cilj da ti ljudi koji su tamo uzmu zaista da rade svoj posao. Nije moja obavez da ja zovem sada, bez obzira kakvi mehanizmom mi raspoložemo nekog u urbanizmu, direkciji ili katastru, ili sam da plaćam iz svog džepa sve ove papire koje imam pred sobom, da bi mi asfaltirali ulicu, da bi napravili projekat ambulante, projekat vrtića, ali nažalost, ja moram podeliti to sa vama, to je jedini put u ovom momentu da vi dođete do jednog cilja. Sve ostalo je iluzija. Mi možemo da diskutujemo o ovome, znate koliko, verujte mi na reč, ali rezultata nema. Gospodine Noniću, kako je u vašoj sferi, to su u sportu? Vi se bavite biciklizmom, roller sportom. Klizanjem, skijanjem. Klizanjem, skijanjem. Dobro, što se tiče infrastrukture u Nišu, kakvi su uslovi? Pa, vidimo ulice kakve su nam, je li tako? Pa, otprilike takvi su i uslovi. Mi smo u toku ove godine podneli inicijativu za izgradnju jednog dela parka Čajer, jedne staze koja će biti dobra za više sporta, ujedno i za biciklizam, eventualno i za rolere. Međutim, to je ostalo na tome što smo podneli. Podneli smo svim mogućim institucijama, od kabineta gradonačelnika preko direkcije i Klera ili Klerpa, kako se sada zove. To je kancelarija za lokalni ekonomski razvoj za ljude koji ne znaju. Tako da, to će najvjerojatnije ostati na tome. Ja bih se nadovezao malo na Ivanovu priču i na taj kontakt sa institucijama. Ima još jedna stvar koju on nije rekao, to je svi zakoni, pravilnici, normativi, uredbe i tako dalje su namenjeni da može jedan običan građanin da izgura svoju priču do kraja. Problem je što, pored toga što se sprijateljiš sa nekim ili neko mora da uradi, oni su pritisnuti i zakonom i time što ćeš da budeš možda i uporan i dosadan, pa će na kraju da kažu, kao što se meni 1000 puta desilo, da ja 16 puta odem kod neku kancelariju i ono kapira da ću i 17. put odem i 27. i 127. Ipak su to neki slični mehanizmi koje je... Ali otprilike stvarno jeste tako i onda kaže, daj da mu završim ovo da mi više ne dolazi, vidim ga da je blesav ili tako nešto. Čak i to pali. Nažalost to pali. Zato što ti ljudi uopšte nisu svesni da oni mora da urade svoj posao i da su oni plaćeni tamo ne samo da sede u tim kancelarijama, nego da rade posao za koji su plaćeni. Imaju oni tamo pravilnik po kome šta treba da rade. Tako da kad neko ode i potraži bilo koji papir ili traži nešto da su uradili, da dobije odgovor, oni su dužni zakonskom roku. E sad, to je problem što ljudi posle prvog ili drugog puta odustanu. E sad, ima ljudi koji su uporni, kao nekolicina, i koji su takvi, oni će da idu 16 puta, pa će da odu iznad, ispod instancu, da pitaju. I to je u stvari dobro što se tako radi. Malo pre gospodin Vedi je rekao za đubre i za prljav grad. Ne postoji ta firma i služba koja može da očisti toliko đubreta koliko jedan grad i građani mogu da naprave. Problem je što, to sam čuo jednog starog pedagoga koji je sad u penziji, koji je rekao, dok mi ne počnemo da učimo decu u obdaništu i osnovnoj školi, da crtaju kontejnere, cveće i čista dvorišta,
i da čistimo opet kao mi kad smo bili mali, mi smo čistili dvorište, subotom dođemo i čistimo dvorište. Tako da smo mi, da kažem, saznali na najbolji način težinu toga kada jedeš nešto, zgužvaš i baciš. Kao što vidimo svakog dana na ulici. Prvo, čini se kad naši ljudi odavde odu negde, recimo u zemlje Evropske unije, oni tamo više poštuju neke zakone i mi imamo te zakone protiv bacanja đubreta, zagađivanja, ali čini se da to ovde slabo ko radi. U čemu je problem, da li može neko da mi odgovori? To je veliki problem. Ja bih bio neiskren kada bih rekao da gomila tih javnih preduzeća, uključujući JKP Medijanu, nama nije izlazila u susret. Ali postoji jedan drugi fenomen koji ja na početku nisam razumeo, iako smo imali neku drugačiju politiku pregovora. Mi smo doveli brdo kontejnera, brdo, ne znam, stvari koje su neophodne za naše naselje. Ali postoji nešto u našem kulturnom miljeu gde je jako teško promeniti. Ja apelujem i ovom prilikom svim mojim meštanima, komšijama, rođacima, da zaista vode računa o svojoj sredini. Nama se to, verujte mi, mi više problema imamo u ovom momentu sa ljudima koji dođu i vide kabasti kontejner, pa tu pored kontejnera isipaju, ili u onom sivom kontejneru, ne znam, bacaju smeće koje nije prikladno, i onda s punim pravom mene direktor pozove i kaže: Ivane, dva put puca hidrolika na kamion, mene to košta par hiljada evra. Mislim, onda tu nema diskusije. Tako da, bojim se da mnogo vremena treba da prođe ovo što i naš sagovornik kaže, da decu treba emancipovati od malena kako se ophoditi prema svom tom smeću. Zato sam ja bio inicijator na početku, odmah kada smo pričali o tome da mi sami kao meštani počnemo da čistimo, da radimo, da bi samim tim, ubeđen sam, i probudili inicijativu svih tih javnih institucija. Gospodine Noniću, što se tiče infrastrukture, da se vratimo ponovno na to. Evo, Nemačka, Holandija, to su neke zemlje i ostale neke zemlje Evropske unije, ali najmoje možda izraženije u tim zemljama. Infrastruktura za bicikliste, mnogo se polaže, mnogo se ulaže u to. Svaki grad malte ne ima te neke staze biciklističke koje su samo tome namenjene i niko tu ne hoda, niko ne parkira svoje vozilo. Da li verujete da i u Nišu može da ovako nešto postoji? Naravno da može. Niš ima jako lepu infrastrukturu, jako je, da kažem, zgodan za komunikaciju biciklom. Problem je što mi nemamo to u našoj svesti usađeno, da uopšte vozimo bicikle i koristimo alternativne načine prevoza. Daću vam samo primjer. Ja imam, često putujem do Pirota, često putujem i po centralnoj Srbiji iz porodičnih nekih razloga, i vidim koliko, recimo, Piroćanci voze bicikle odnosno na Nišlije. Niš je, kažem, zgodan za komunikaciju, nema previše uzbrdica ni izbrdica, relativno široke ulice imamo. Šta je kod nas problem? Problem je što, recimo, kompletan kej i beden pored reke Nišave može da se, da kažem, rekonstruiše na način da može da se vrši komunikacija biciklom. Pa onda može čovek iz Durlana do Medoševca da stigne za 10 minuta bez uključivanja u saobraćaj, jako lepo pored reke da se vozi i tako dalje. Niko ne razmišlja na tu stranu. Evo, daću vam primjer samo Skoplje. Skoplje ima jedan kej koji identično izgleda kao naša, kao gospodin Redi tačno zna, vrlo je sličan Vardar, nizvodno kad se ide od centra Skoplje, od Ploštada, ide se, da kažem, nizvodno uz Vardar. Taj kej isto izgleda kao naš kej. Posle njega nastavlja se biciklička staza koja ide 6 ili 7 kilometara. 10 je već. Moguće da su je nastavili, ja sam bio kad je bilo malo kraće. To je toliko lepo da ja bih volao da svako ko ode u Skoplje prošeta se malo uz Vardar i da gleda na Šar planinu odatle, da vidi koliko je lepo. Mi sve to imamo u Nišu i ništa od toga ne koristimo. Da vam kažem, samo ta svetla koja su napravljena do Brzog Broda, ako se ne varam, nekad rade, nekad ne rade, ujedno nemamo ni jednu biciklističku, niti pešačku stazu. Šta smo još počeli, pa sam zaboravio... Sad će se i proširiti do Banje. Projekat je gotov. Ne usput, nego uz Nišavu. Mi imamo samo jedan bedem koji je bukvalno nezgodan i za trčanje, zato što može čovjek nogu da uvrne zbog bare i tako dalje. Šta je tu problem da se stavi 2 metra široka staza? Da li je to neka kapitalna investicija? Evo, ja imam informaciju da Niš ni polovinu sredstava za takve investicije, uopšte investicije u infrastrukturi, ne koristi, baš iz razloga što je rekao Ivan da imamo sporu administraciju. Nažalost, to su ljudi koji su navikli da ne rade i ne zarađuju svoju platu. Zašto ne uvedemo normative, funkcionalnosti, brzine, efikasnosti ljudi u lokalnoj samoupravi, pa ih nagradimo shodno tome. Ukoliko gospodin Redi ima posadu, radi 4 projekta ovog meseca, uradi 2, primit će 22.000 platu. Ako radi 8, primit će 88.000 platu. Zar je to problem da se radi? Mislim, stvarno ne mogu da verujem da jedan grad od 250.000 stanovnika nema snage da asfaltira 3 km pešačke staze. Dobro, nešto je počelo da se radi, makar je bio početak, to su oni držači za bicikle. Jeste, i odmah ću vam reći, i vi imate jedan ispred vaše redakcije koji apsolutno nije dovoljno širok i adekvatan da se uparkira jedan normalno moderni bicikl. E, i pored toga što ima nekoliko takvih držača u gradu, ima samo nekoliko.
Zašto nema po tri, oko opština, oko SUP-a, oko svake institucije gde ljudi cirkulišu, nema više takvih držača koji su adekvatni? I druga stvar, daću vam primjer Kraljeva. Pretpostavljam da neko od vas bio u Kraljevu. Kraljevo isto ima problem s infrastrukturom, putevima i komunikacijom u saobraćaju, zato što isto nije planski rađen kao i Niš i skoro svaki drugi grad. Moram da dam sebi slobodu tako da kažem da sam korisnik prosečan toga. Oni su na obilaznici oko Kraljeva i u nekim ulicama gde su mogli obeležili, pošto neke ulice imaju dve trake u jednom pravcu, jednom smeru, oni su obeležili desnu traku u pravcu kretanja, polovinu desnu pored ivičnjaka, obeležili su žutom bojem i to je zona za bicikliste. Eto, recimo, to je rešenje. Pošto to bi ništa, možda mogli i kod nas. Tako je. Kažemo, hoćemo biciklišku stazu. Mi efektivno, da se razumemo, mi ne možemo fizički da smestimo tu biciklišku stazu. Ali ako imamo širu ulicu, mi možemo metar i po da obeležimo i da počnemo da radimo svi zajedno. I ljudi koji su u politici, i ljudi koji su u stručnim udruženjima, arhitekte, mediji, mogu svi zajedno da krenu u kampanju edukacije naroda. I za đubre, i za ponašanje, i za bacanje đubreta, i za ponašanje u saobraćaju. Pretpostavljam da primećujete koje razlike, koje nekulture u saobraćaju vozim, i bicikl i roller kroz saobraćaj, a i vozač sam aktivan. Nivo nekulture i pešaka, i vozača kola, čak i biciklista, iako ih ima mnogo malo, je jako veliki. To nije problem da se vrlo brzo, da kažem, reši. I to možemo, ali samo jednim opštim društvenim konsenzusom, svih nas pomenutih. Gospodine Redi, možemo li da čujemo vaše stručno mišljenje? Kakav je Niš arhitektonski? Makar uži centar grada. Razbarušen. Ima mnogo, ta priča je jako dugo, ja računam da ćemo sledeće godine u okviru proslave 140 godina Slobodnog Niša imati jedan okrugli sto ili jednu tribinu na temu urbanističkog razvoja. Ne treba smetnuti s uma, znači da je Niš svoj urbani razvoj počeo pre 140 godina. Pre 140 godina je, recimo, otprilike ili nešto manje, Pariz gradio već Le Grand Boulevard, dakle velike bulevare. Taj raskorak u razvoju, u mogućnostima je ogroman. Ja ne branim i đubre, i probleme, i nevaspitanje, i tako dalje. Ja samo želim u svom ovom što činim da nađem puteve da se to u što je mogućem kraćem roku dovede na nivo normalnog života u jednoj urbanoj sredini. Znate, kultura pamćenja, o čemu sam nešto malo rekao vezano za spomenik kralju Milanu, kultura življenja i kultura planiranja su zapravo tri oblasti koje sadrže u sebi sve što je imanentno čoveku. Čovek u okviru svojih potreba, osim onih minimalnih, ono po Maslovu, znate, ona najniža stepenica, ima potrebu za kulturom. Ali tu kulturu moramo da artikulišemo, moramo da vidimo gde su, šta je to što interesuje jednog vozača bicikle, šta je to što jednog mladog čovjeka koji ima svoju porodicu i koji želi da stvori jedan ambijent dostojan života, koji su to sve elementi, koliko ih je, jer pazite, brzi brod je jedan, ali mi imamo takvih delova grada još sigurno desetak, koji su možda čak i još u težoj situaciji, ali sagledati sve to, napraviti jednu moguću strategiju, održivu strategiju puta ka rešavanju tom. Znate, kultura je imanentna čoveku. Životinje je nemaju. Čovek je ima. Ali, ako je nema, dete ne dobije u porodici, ako je ne dobije u školi, ako mu i društvo ne ponudi elemente za kulturni razvoj, ono će ostati uskraćeno za jednu bitnu komponentu življenja. I imat ćemo onda i dalje toliko đubreta, ono što Mitterrand kaže, ako mislim da ste vi rekli, nijedna komunalna služba ne može da počisti koliko njeni, ako građani ne vode računa. Ali, sa ulaskom u te sfere, u porodicu, u školu, u društvene institucije koje se bave kulturom, ja verujem da možemo, možda uz više napora, brže da idemo ka jednom gradu koji je dostojan čoveka.
Ne znam da li biste se složili sa mnom, ali Niš kao grad koji eto, ima nalazište Medijanu, tvrđavu, još mnogo velikih znamenitosti u gradu, istorijski bogat, iako ste pomenuli da je tek pre 140 godina počeo da se razvija u tem nekom urbanom smislu. Zatim okolina Niša je pogodna možda za neke ekstremne sportove, tu imamo Sićevačku, Jelašničku klisuru, pa i Niška banja je tu. Paraglajting. Da li mislite da tu ima dovoljno potencijala i kad bismo mogli da budemo na nekom nivou nekih gradova koji su možda slične veličine kao gradovi Evropske unije? Pa, taj proces je složen, znate. Ja sam, nažalost, pripremajući se nakon te sednice konstitutivne ovog Saveta za kulturno stvaralaštvo, saznao da mi zapravo nemamo od... Zadnja strategija razvoja Niša u kulturi završila valjda 2015. Da, znači od 2015. mi delujemo, ako delujemo, na osnovu jednog akcionog plana koje je do 2020. ako se ne varam. Ili, da, do 20. od 15. do 20. Međutim, ja za sad nemam povratnih informacija gde smo mi u realizaciji tog akcionog plana. Znate, bez planiranja, bez kulture planiranja, ako se sećate, pomenuo sam tri kulture, kulturu pamćenja, kulturu življenja i kulturu planiranja, bez dobrog planiranja nema nam boljitka. Jer, malo pre sam baš Ivanu rekao, ako uđeš u pogrešan voz, svaka stanica sledeća ti je pogrešna. A ako uđeš u pravi voz, svaka stanica će biti prava. Prema tome, napravimo pomak koliko nam, što kažu, mogućnosti dozvoljavaju. Nešto možemo i sa dobrom voljom, kao što Ivan sa svojim prijateljima radi. Ali masu toga potrebno je da društvo se organizuje tako da to može. Mislim da Niš ima resurse. Ja sam sinoć bio na promociji, odnosno na dodeli nagrade za književnost. Mi imamo izuzetne pisce ovde. Zašto ne koristimo njihov potencijal? Imamo izuzetne, pitali ste me za mlade. Ja sam ponosan na tu mladost. Ja, iako imam 74 godine, ja sam sa zadovoljstvom sa tom grupom ljudi koji su okupljeni oko mladih ambasadora, sa Brankom Krsmanovićem i Snežanom Andrić i Aleksandrom Stamenković, ponosan da ja sa njima mogu da radim. Ta deca imaju želje, imaju znanja. Treba im dati samo malo, dati im sigurnost. Vi stojite na granici prema ambisu, da oni slobodno na ovom drugom prostoru mogu da deluju. Niš ima te potencijale. Ja to znam. Ja sam dovoljno mator da to znam kako je bilo nekad, kako je sada. Intenzivno živim sa ovim gradom. U svakom njegovom damaru meni je Palilula isto toliko bliska kao i Pantelej, kao što je i Brzi Brod ili Novo Selo. Ja ne pravim nikakvu razliku, znate. Meni je to moj grad. I problemi Balkanske ulice su sigurno isto tako važni i su problemi u Brzom Brodu. To je važno. Gospodine Cvetanoviću, da li vi vidite to neko nadahnuće među vašim prijateljima i ljudima u Brzom Brodu koji rade sa vama? Da nastave da se bore i da nastave da na bilo koji način da unapređuju svoje naselje? Ja duboko verujem u to iz para razloga. Jedan od ključnih razloga je, verovali vi meni ili ne, da niko od mojih drugova i ja sam nema nikakvu vrstu privatnog benefita od svega toga, da je nas 30-ak uglavnom negde u dijaspori, da spletom okolnosti možemo da priuštimo sebi tu konfornost, da sve to finansiramo iz totalno drugih sredstava i dok god budemo bili toliko složni, malo neskromno zvuči, a ja vam to odgovorno tvrdim, jer mene to nosi energija tih mladih ljudi. Mi smo imali veliki problem da sami afirmišemo ljudi, ja polazim od svojih roditelja. 7 godina, rasplakaću se, nisu dobili platu u elektronskoj industriji. Kad meni otac kaže, sine, znaš čuti, ima i gorih, dugu za struju i vodu, bolje šamar da mi zalepi. To vreme se promenilo. Ja sam njemu objasnio, više nikada nećeš biti žedan i gladan. I ti ljudi to počinju da shvataju. Ljudi godišta mojih roditelja, komšija, ne znam, ljudi u 70-80 godina. Tako da, vidite, mi imamo energije to da guramo, ja znam
To odgovorno tvrdim da je ovo mučan proces, jer sve ovo što je gospodin Redi sada rekao, to jeste istina, ali mi nemamo zdrave projekte, mi imamo jedan problem u društvu korupcije, gde je uvek gde sam tu ja, tipa, pa koliko imamo tog tendera, bez obzira zašta, e pa vidite, mi imamo jedan monitoring da se kod nas kristalno jasno zna. Da u svakom trenutku možemo da rasteretimo i administraciju i političare, bez obzira iz koje stranke, ali da niko od nas nije ušao u poru, zaposli mi ženu tu, meni treba posao ovde, aj dajte mi da ja radim to i to. Ja mislim da zbog svega toga mi prolazimo. I ja imam nadahnuće, ja se ne sekiram za svoje drugove i sebe, verujte mi. Koji je vaš neki sledeći cilj? Pa vidite, mi imamo puno ciljeva, zaista. I jedna od bitnih stavki jeste izgradnja te ambulante u Brzom Brodu. Ja sam baš pre neki dan razgovarao sa... To je priča stara koliko je udruženje, čini mi se. Da, pa time smo počeli. Pa tada smo počeli, ali nažalost promenio se gradonačelnik, menjuju se direktori i to je vama jako poznato sada, turbulentno je vreme gde svako lobira za nekog. Nas to u principu ne interesuje i ne dodiruje, ali nažalost dinamika ostvarivanja ciljeva nije onakva kakvu mi želimo. Ali ono što mene raduje, recimo mi smo nakon 5 meseci dobili od uprave za planiranje sve lokacione uslove za ambulantu u Brzom Brodu, novac su obezbedili, još pre godinu dana završeni su projekti arhitekture, statike, energetske efikasnosti. Trenutno u urbanizmu rade projekte struje, grejanje i ventilacije, vodovode i kanalizacije. U narednih 2 nedelje obećali su da će to biti gotovo. Jedino što urbanizam nema resurse, to je projekat protivpožarne zaštite, to su te 3 sveske, ovde glavna sveska ambulante koju sam sada doneo. I znate kako, ja očekujem da odmah nakon toga direkcija, odnosno zapravo novi resor, ne znam kako se tačno sekretarijat koji se sada pravi raspiše za građevinsku dozvolu, tako da to je ono čemu smo se sada najviše usredsredili. Inače, pošto grad nema novca da asfaltira pojedine ulice, iako smo ih mi spremili, verovali ili ne, čak sam ja i s gospodinom Janićem tada razgovarao, to je fenomen ovog grada. Mi smo našli ljude koji će se odreći svih tog zauzeća. Znači, imovinsko-pravno rešenje, gde tipa ljudi postaju po 400 kvadratnih metara, puta 47 evra po kvadratnom metru, to je već, ne znam, 12-13 hiljada eura. Ljudi kažu, gospodu, mi vama verujemo, evo, odričem se u ime grada samo da dobijem asfalt. I mi smo sve to crno na belo spremili. Verujte mi, ja očekujem samo da oni to iz grada jednom shvate nas jako ozbiljno. Jer kada smo počeli ovo, ja ovo ne pričam kao laik. Ja sam prvo pozvao svoje prijatelje i pitao, ko je ovde advokat, ko je doktor, ko je iz IT sektora, ko ume da bije, ajde sad svako svoj sektor, smete se, evo, iskreno pričam. Pa daj da vidimo svako da zalegne za ono što najbolje radi. Nažalost, vrtić je na malo dužem štapu, imamo problem oko parking mesta sa upravom za planiranje, rešit ćemo i to. Dok ove ulice ne budemo asfaltirali, posipat ćemo ih grebanim asfaltom. Mi smo to predali Direkcija za izgradnju grada, opština Medijana, na čelu sa ovim novim predsednikom, ne mogu da grešim dušu, je jako široko grudna po tom pitanju, izlaze nam u susret što se tiče svih stvari i ja se nadam već u narednih nedelju dana kad budu na onaj greban asfalt gde planiraju na Bulevaru Cara Konstantina, blizu Brzog Broda, odmah samo da ga prešaltujemo ulicama u Brzom Brodu. Dobro, ja se nadam da nećete morati da angažujete baš sve iz vašeg tima. Pa vidite kako. Da biste to uradili. Ali eto, ti nekako imovinsko-pravni odnosi uvek koče gradnju, uvek je to neki izgovor, nije rešeno, te se pare iz budžeta prebacuju sa jedne pozicije na drugu. Evo sad i ovi investitori koji dolaze, sve se to nekako menja i što se tiče onih kolektora, vi verovatno ste najbolje upućeni u to. Da čujemo ovo, Tvrđevski most, on je prošle godine u avgustu zatvoren za saobraćaj. Plan je bio da se taj most uredi kao i ceo taj deo Trga Kralja Milana. Sve to nekako sporo ide, pa kako to objašnjavate, zbog čega je to godinu dana je prošlo, zašto to nije godinu? Ja ne mogu da objasnim, samo mogu da dam moje mišljenje kao jedan prosečan građanin, tako je. Ovako, samo me podsjetite posle da se vratim i na Tvrđevu, teo sam jednu, da dodam još nešto vezano za priču od malopre. Pa ovako, nažalost, kod nas, meni je jako krivo kad gledam ovako nešto što se radi, zato što ljudi toliko se trude, toliko su uradili papirologije, a to bi sve trebalo gradska uprava da radi. Mislim, mi ćemo uskoro da imamo informaciju koliko 5000 ljudi radi u gradskoj upravi. Hoćete mi reći da mora 15 ljudi iz Brzog Broda da 6 meseci ili godinu dana rljaju po papirima i da ovako nešto završaju. To stvarno nije korektno.
To stvarno, ja prosto ne mogu da verujem da imamo 15 sekretarijata koliko sad imamo i toliko navodno stručnih ljudi, i svi ti ljudi primaju plate da bi Ivan radio njihov posao. I još 15 ljudi. To stvarno nije lepo i mene to jako rastužuje na prvom mestu. Znači, nisam besan, tužan sam. Zato što baš iz tih razloga ništa ne može da se uradi. Što se tiče vremena koje je potrebno se uradi, Ivan je rekao da za naredne dve nedelje. Ivane, ja moram da te razočaram, kod nas se vreme računa kao u Marfijevom zakonu. Proceniš realno koliko je vremena potrebno, to pomnožiš sa dva, jedinicu zameniš za veću. I onda ti za te dve nedelje treba otprilike 4 meseca da bude to, nažalost i tako. Grizi se za jezik. Dobro, volio bi da grešim, ali nažalost je stvarno tako, uopšte nije smešno. Što se tiče samog Tvrđevskog mosta i celog tog, da kažem, trga tu, ukoliko se to jako lepo uradi, to će jako lep nastavak, da kažem, kompletnog centra i pešačke zone da bude. Što se tiče Niške tvrđave, meni nije jasno zbog čega neko nije dao ideju da ona dođe pod UNESCO, zaštitu UNESCO. Zbog čega je to toliki problem? Čak i ako ne možemo, zar nije lepo da je renoviramo? Ja ne znam, vi vidite svi koliko objekata ima tamo. Imate one ateljeje koji su izgoreli preko znam koliko godina. Mi imamo umetničku školu, imamo fakultet umetnosti u gradu, je li tako? Je li to toliki problem da se uradi tih 10 objekata sitnih malih, da se da umetnicima, muzičarima i tako dalje, da rade 30% besplatne programe za decu i za omladinu ili uopšte za građane Niša, resto neka rade komercijalno? Zar je to toliki problem? Mislim, to stvarno toliko ne koša. Drugo, ja sam siguran da postoje toliko kompanije u Srbiji, da li to iz IT sektor, bilo koje proizvodnje, da mi možemo da spremimo kompletnu dokumentaciju, ne mora Ivan da spremi. Ima ljudi koji rade, neka spreme za 2 godine. Za 3 godine možemo da imamo kompletan deo tih ateljeja rekonstruisan, najzad da prestane da bude ruglo tvrđav. Drugo, imamo toliko starih objekata, tamo gde je sedište JKP Medijane, to je stari, kako se zove, konak, pašni konak, je li tako? To je fantastično znanje. Fantastično znanje. To treba da bude jedna botanička bašta, jedan mini zoovrt i može da se da, recimo, kako se zove, Upravi za zaštitu prirode ili Zavodu za zaštitu prirode i oni mogu tu da rade pokazne stvari, da deca dolazi da vide nešto novo. Mislim, mi stvarno imamo tu tvrđavu, ona je jedna od najvećih u Srbiji, ako se ne varam, u fantastičnom je stanju i mi to gledamo svakog dana, služi kao javni toalet, nažalost, pola je u mraku, asfalt je pun rupa, ponekad je ošišio, ponekad je ošišio. Da, već su krenuli neki projekti obnove nekih delova tvrđave. Mogu ja nešto o tome, jer to je zapravo najdirektnije vezano za moju profesiju, za moje bavljenje arhitekturom ovde u gradu. Imao sam čast da budem član komisije koja se bavila upravo problemom rekonstrukcije tog dela Trga kralja Milana i vrlo smo uspešno startovali početkom ove godine. Dali smo vrlo ozbiljne predloge da se koncept prilagodi postojećem stanju, da bude nešto širi, da ne bude usko, vezano samo za jedno parčenice, nego da se integralno taj centralna zona grada saglede. To je nukleus koji u centralističkim gradovima kao što je Niš, postoje i decentralizovani, naravno, u Nišu je to vrlo važno da taj centralni deo bude maksimalno u paketu sagledan. Krenuli smo dalje, dobili smo od Arhitektonskog fakulteta određene predloge. Mi smo kao komisija to ozbiljno razmatrali, davali smo svoje predloge. Pogotovo je problem sa mostom. Iznenadit ćete se da on od dana svoje gradnje zapravo nikada više nije saniran, odnosno održavan. A građen je 60. godina, početkom 60. godina. Znate. Znači, skoro 60 godina. Znači, 60 godina nijedna vlast u gradu nije nikada zamazala rđu koja se javljala na donjim delovima. Oni koji žive... To su samo trotoari rađeni. Trotoari su rađeni zato što su do te mere propali da su bile rupe, pa su ih neki mudrac je to stavljao metalne ploče, zakivao te metalne ploče i zatvarao to. E, konačno su trotoari sanirani onako kako treba. Ali sad se postavlja pitanje. Ostaje njegova definitivna rekonstrukcija, jer kod njega su propala i ležišta na kojima on počiva. Došlo je do korozije. Znate da u gradu so se baca u velikim količinama, došlo je do korozije, nije se
već kao što rekao, skoro 60 godina nije se ništa radilo i sada su to enormne investicije. Postavlja se pitanje kako sa taj most uvesti u ovo novo stanje u kojima vi kažete da je to nešto što svaki grad u Evropi sanja, da centralnu zonu od Dušanove ulice tamo, pa sve do tamo do tehničkih fakulteta vi imate skoro jednu neprekinutu pešačku zonu. To je san svih gradova. Znate, Niš je na pragu da dođe do toga. Međutim, ja ne znam, upravo ću se ovih dana javiti glavnom gradskom arhitekti sa pitanjem zašto smo stali, jer od proletos, odnosno od kraja leta, više nema aktivnosti. Pretpostavljam da ima problema u projektovanju, pretpostavljam, ne znam. Nije važno. Važno je da sa rešenjem trga koje ćemo dobiti, nadam se da će nam biti stavljeno na uvid, Niš će dobiti jedan novi, lepi deo grada. Međutim, ima problem. Problem je prisutan. Problem je rad komunalne inspekcije, inspektora. Na trgu imate ogroman broj ekscesnih situacija. Znate. Pitate, pa ko je to? Pa ne znam, to je bilo pre 10 godina, ne znamo kako je dobio dozvolu. Dakle, nema nevinih, znate. Mislim, ja sam veliki protivnik ako se stvari lociraju, pa prošle nedelje su mi to rekli. Ne, grad je kontinuitet i o mostu krivi su, stvarno su krivi, svi oni koji su radili u službi za nadležno i za održavanje javnih objekata. Godinama, 60 godina, znači nema nevinih. Uređenjem trga, da se vratim, stvaraju se pretpostavke i za rešenje kulture pamćenja. Da se na tom trgu nađe spomenik kralju Milanu i da mi, ova generacija... To je vaš prvi predlog kao saveta. To je bio prvi predlog saveta, da se odužimo prapočecima i ljudima koji su u tom trenutku bili. Moderna Srbija zapravo i Niš počinju da žive, stvarno da žive 1878. godine. To mi ne smemo da zaboravimo. To bi bio, rekao bih, kulturološki zločin. Ali što se tiče današnjice i toga što ste pomenuli oko Tvrđavskog mosta, možemo li da ano, dobijemo... Ano, kod Tvrđave mogu još nešto da kažem. Ali neku procenu, kažete da su to sad enormna ulaganja. Kolika su to ulaganja? To može da bude ne problem. Ne bi znao, ja nisam u toj sferi, znate, da bi znao koliko je... Verujem da nisu mali iznosi, međutim, oni moraju da se učine, ta rekonstrukcija mora da se uradi i ja verujem da će se naći izvor. Ja znate, ono kažu... Ne možete da dozvolite da most padne jedan trenutka u reku jer je korodirao noseća konstrukcija. Znači ona mora da se peskari, da se sanira, da će se ona... Koliko će još da izdrži? Pa izdržat će ona još. Na svu sreću u vreme kad je moj profesor Jovan Canić, inženjer, to projektovao i dobio oktobarsku nagradu za taj most, radilo se vrlo kvalitetno, znate, tako da je još uvek ovako u dobrom... Imamo još vremena. Ima, da. Evo sad su počela već rekonstrukcije nekih fasada, Narodno pozorište, zgrada muzeja i ostalo, to su neke pare koje su došle iz republičke kase. Kako da ljudi sad koji žive negde u centralnim delovima ili malo dalje u širem centru grada imaju neke svoje stare objekte koji su možda i pod zaštitom Zavoda za spomenike, kulture i ostalo? Zavod za urbanizam. Kako oni da sačuvaju te svoje kuće, a ne da ih prodaju nekim investitorima koji tu sad grade neke ogromne zgrade ili bilo šta drugo? Tu nema pravog odgovora na to pitanje. Nažalost, kao što je rekao gospodin Redi, mi živimo u jednom urbanom haosu. I to jeste tako u gradu Nišu. Vidimo, stalno se ruše stare kuće i da se grade novi objekti. E sad, ja pretpostavljam da gradska vlast, nažalost, ne samo ova vlast, nego sve u kontinuitetu, apsolutno nemaju nikakav plan i vidim kako se neplanski gradi, niču novi objekti, nemamo parking mesta, nemamo lepih trotoara. Šta će ljudi da rade? Uradit će ono što imaju najboljim interesu, ja ne mogu ljude da krivim. Oni ne mogu preko svojih leđa da rešavaju probleme sistema i društva.
kao što kaže Ivan, koliko dugo već se oni bore i koliko dugo niko ništa nije uložio u brzi brod. A ja sticam okolnosti zbog aktivnosti kojima se bavim od malena pa do sada, ja redovno posećujem brzi brod i onaj most što su čekali 300 godina i tako dalje i onu česmu preko puta i predivno izletište, najlepše mislim u okolini Niša, ali takođe primećujem probleme onih kesa i džubreta koji nanese Nišava dole. Da se vratimo nazad za te fasade i za projekt. Jeste, krenulo je, ali ja sam nešto skeptičan, ja ne volim da budem pesimista ovako javno, možda sam i realista, možda i sam pesimista, ali mislim da će to jako, jako sporo da ide, jako nefunkcionalno, kao i, nažalost, velika većina u lokalnoj samoupravi kod nas. Gospodine Cvetanoviću, da li vi možda imate u planu da gradite, da postavite neku teretanu na otvorenom, nešto slično u brzom brodu? Pa ja ako bih to ovako prokomentarisao, vi biste rekli koliko smo mi zapravo megalomanski. Apropo ovoga, samo jedan komentar, bez obzira na strukturu vlasti ili to, imaju oni volju, imaju želju, ja ne znam koliko imaju kapaciteta, spletom okolnosti moji drugovi i ja smo u brzom brodu inicijatirali promjenu PGR-a ili GUP-a, generalnog urbanističkog plana, iz jednog prostog razloga, lično sam ja, ne mogu da grešim duši s gospodinom Kačarom, par puta obilazio neke sportske terene gde imamo u vidu zbog toga i o tome treba da se raspravlja krajem decembra, krajem oktobra, mislim, u Skupštini grada Niša, da se promijeni GUP da bi se stekli uslovi za pravljenje jedne atletske staze u brzom brodu. Ja znam da je to na dugom štapu, mi smo razgovarali svojevremeno s gospodinom direktorom urbanizma, Ljubišom Mitićem, on je jedan pristojan projekat koji ne zato što mi to želimo, ja sam tu u svom izlaganju i u gradskoj kući objasnio, nego zato što to treba jednostavno fundamentalno i gradu. Napravili smo projekat jedne botaničke bašte sa tom atletskom stazom. Nažalost, opet ću naglasiti, pre jedno dve nedelje sam imao sastanak s gospodinom Bulatovićem i sudijom koji je vodio taj stečeni postupak PIK-a Niš, jer deo zemljišta jeste PIK Niš. Ja očekujem opet da mi to, koliko gotovo bude trajalo, sredimo imovinsko-pravno. Moram da budem iskren, čak gospodin Kačar jeste razgovarao sa Cum Tobelom, živ sam sve dok toga, oni su obećali nekih 50 miliona dinara podrške tom stadionu koji bi se nalazio u brzom brodu, ali naravno ljudi ne žele da se igraju svojim novcem, kažu spremite nam zdrave projekte pa ćemo mi da uložimo novac. A gde bi moglo da bude ta... To je odmah iza igrališta u brzom brodu. Ja, nažalost, sad to nisam ponio sa sobom, prema Nišu, mi tamo imamo 13 hektara gradskog građevinskog zemljišta, od toga je više od dve trećine gradskog građevinskog, manje od jedne trećine PIK-a Niš. Verujte mi, to je neverovatan potencijal. Ja bih volio da vas ugostim, mi smo samo inicijativno, moji drugovi ja, obezbedili od privrednika iz brzog broda bagere, buldožere, pokupili, ne znam, pa mislim tonu nafte do sada da to saniramo teren, jer ispričat ću vam jednu anegdotu, pomislit ćete sada možda da sam poludao. Odemo mi u direkciju i ja zamolim tada gospodina direktora, koga vi imate slobodnog od geometra da nama napravi, da pošli da vidimo gde je ovde ulica prolazi. I udarimo one kolčiće, moji drugovi i ja, pozovemo čoveka, platimo bager, buldoža, pozovemo gospodina Bulatovića, kaže, pa šta vi radite? Kažemo, mi pravimo ulicu. Mi ovde pravimo ulicu, tu je urbanističkim planom zacrtano i onda oni vide da mi zaista tako funkcionišemo, pohvalno ili ne pohvalno na oruk. Sada smo očistili teren, veliki deo terena, evo i danas su radile mašine gotovo ceo dan, ja sam pola dana provao sa svojim drugovima dole, da ne napravimo, da onu deponiju koja je godinama unazad stajala tamo i bilo smetilište za ceo grad, očistimo pa ćemo videti. Ali ja bih volio zaista, ja se nadam da će i gradska vlast i opozicija i bilo ko imati razumevanje, jer ja njima kažem, ljudi, dajte više jednu za sva vremena, ne interesuje me ko je s kim dobar, ko je kakav, ovo je za interes zajednice. Meni je puno srce kad vidim stotinu dece samo za par otvorenih teretana i to parkića. Dobro, pošto je novac uvijek problem, ima li tu mesta za možda konkurisanje kod nekih fondova Evropske unije, predpristupnih, da li razmišljate o tome? Naravno, i verujte mi, moji prijatelji i ja radimo permanentno na tome, pišemo sami projekte, razgovaramo sa gradskom vlašću, s opozicijom. Da li možete kao udruženje građana da konkurišete samostalno? Da, možemo. Možemo kao udruženje građana, s tim što, verujte mi na reč, ja vam to odgovorno tvrdim, čak i novac, koliko god sad to zvučalo megalomanski, nije toliki problem. Problem je institucija koja trebaju da se sinhronizuju jednom za sva vremena. Urbanizam, direkcija, katastar, da to rešimo.
Inače, ja sam i njima rekao, ljudi, pa daj, naći ćemo novac. Verujte, meni dolaze ljudi iz opozicije, ljudi iz vlasti, ljudi iz privatnih kontakta i nude novac. Kažu, evo, nije problem, daću vam. Ivane, verujem vam na reč, vidim šta vi radite. Da je to jedna zdrava priča. Ali znate kako bi u mom komšiluku stari ljudi rekli, ne možeš da praviš decu u tuđu ženu. E, tako i mi. Ne možemo na tuđem zemljištu da sad pravimo nešto, pa sutra onda rušimo. Evo, stigla su nam i neka pitanja od gledalaca. Šta mislite o problemu javnih toaleta u Nišu? Evo, gospodine Noniću, da li biste... Kojih javnih toaleta? Javnih toaleta, evo, pa ima ih, Srđan nas pita. Recimo, toalet ispod Tvrđevskog mosta, mislim da je to jedan od ključnih problema, zato i ceo kej, pogotovo leti, miriše tako kako miriše. Bilo je raznih akcija građana koji su bili nezadovoljni, pa može li to nekako da se reši? Naravno da može da se reši. Prvo, Nišu treba više javnih toaleta. Ukoliko nemamo javne toalete koji su izgrađeni u čvrstom objektu, imamo one hemijske toalete koje su plastičnim, mogu čak i da se ofarbaju drugačije ili da se zakamufliraju ako je nekom ružna ona plavo-bela boja. Znači, sve je moguće ukoliko neko hoće. Ja bih samo skrenuo pažnju da nije samo problem sa toaletima, problem sa javnim česmama. Znači, u 21. veku nama je problem voda. Vodu koju imamo, da kažem, relativno mnogo, imamo dobru. Mi imamo problem zato što svake godine se povlače priča. Ove godine prvi put, mislim, nije bila priča sa uključivanjem česmi. Prethodnih godina jula meseca na 35 stepeni uključi česmi. Mislim, stvarno ne razumijem zbog čega. Ove godine na Trgu kralja Milana isto bilo problema. Jeste, ali druge su uključili. Ali opet kažem, i toaleti i česmi. Mi sedimo u 21. veku u studiju, nas trojica, sa tobom, i pričamo o problemu toaleta i evo sad ja pominjem vodu. Mislim, stvarno, tužno. To je deo, rekao bih, i kulture življenja, znate. Da. Imate jedan fenomen, nažalost moram da ga kažem, da onog trenutka kad uđete u našu zemlju, jedan od ključnih, degutantnih detalja su toaleti. Obiđite pumpe, sad se situacija menja. Obiđite restorane, obiđite... Ponovo se menja na bolje, znatno, ima već kafiće u kojima je to već predivno urađeno, zapravo onako kako treba. Ali taj odnos prema sanitarnim prostorima je kod nas kulturološki problem. Kulturološki, nije naivan uopšte, to je deo kulture življenja i o tome moramo da vodimo računa. Samo bih samo se vratio na Tvrđavu, pošto kažem ovde sam... apsolutno najstariji. Ja sam 72. godine počeo, 71. na drugu, počeo da radim u Zavodu za urbanizam. Već tada su, znači 72. 1972. su postojali planovi za uređenje Tvrđave. Pa su ponovo pravljeni... To je baš još jedno pitanje naših gledalaca. Šta je, kada će već jednom da se izmesti ta pijaca, šta je sa autobuskom stanicom, sve su to već iz gradskih vlasti pominjali kao mogućnost. To su jako složeni procesi i bojim se da to neće moći tako brzo kao što se zamišljalo. Iz mnogo razloga, oduzelo bi nam sigurno 3 dana da razgovaramo zašto recimo samo Tvrđava nije doživjela prosperitet onakav kako treba. Ja sam u jednom delu Tvrđave bio prisutan iz velike ljubavi prema ljudima koji su radili u tada su se zvale Jugoslovenske horske svečanosti, Srećko Taritaš i mnogi drugi. Letnja pozornica je bila u katastrofalnom stanju. Na sedištima koje su bile napravljene od cevi, od lokomotiva, iz mašinske industrije, mogli ste da sedite pola sata i posle toga počinju bubrezi da vas bole. Uspeli smo tamo neke 70 i neke da promenimo sedišta, pa da ih uvedemo u neku formu anatomsku, pa je moglo da se sedi. Bina je bila od cigala, pa su je farbali, pa su je presvlačili platnima, pa smo uspeli nešto da uradimo, da napravimo jednu, to je još jedan moj poklon gradu, jednu strukturu od drvenih kocaka koja je poboljšala i akustiku pevanja. Ali nisam uspeo da sredim WC i garderobe. Jednostavno, prošle godine sam bio predsednik saveta za ove horske svečanosti, sad se zovu internacionalne, i napisao sam izveštaj na 18 stranica, do duše veliki broj su i slike, i rekao sam šta su sve problemi. Na moju veliku radost sam video da je konačno su sedišta sređena, da je izvučena nova podloga, da je
sasvim drugojače izgleda. Inače, ako me već vučete za jezik da vam kažem što sam sve radio, spomenik, odnosno spomen obeležje na toj letnjoj pozornici je moja velika ljubav i poklon gradu za jubilej koji je bio 84. godine, 1984. godine. Dakle, u tom delu sam ja delovao. Izbacili smo tone Šuta. To ne možete da verujete koliko je bilo do 76. godine Šuta na toj letnjoj pozornici. Znači, moglo se. Međutim, dalje vi imate Hamam, koji je jedan od retkih na potezu od Budimpešte do tamo negde Istanbula, jedan od retkih, i vi napravite, ne znam kada je to napravljeno, pre recimo 20 godina, kafić. Kafić. Pa onda dogradite deo koji ni po čemu nije sastavni deo Hamama. Umesto u ono još vreme, da kažemo, imamo Hamam, imamo potencijal, neko je govorio o potencijalima, vi ste govorili o potencijalima koje imamo, pa iskoristimo to na najbolji mogući način. Napravimo kao što su putopisci u srednjem veku pisali o tome kako su se kupali u tom Hamamu i ostavljali ne znam koliko aspri na tanjirić koji je taj Turčin stavljao tamo, napravimo neku priču o tome. To je turistički potencijal. Znate, ono što arheolozi misle da je turistički potencijal, ja ih hoću javno da kažem, nije tačno. I vi ste pomenuli Medijanu. Kad ste zadnji put bili? Dobro, ja sam i službeno skoro, ali ja pretpostavljam da ljudi makar nišlije ne idu tako često. Znate da je Medijana 2013. kad smo slavili 1700 godina Milanskog edikta bila zatvorena za javnost. Je znate? Naravno se sećamo toga. Naravno da se sećamo. Je znate da imamo sad jednu halu preko toga koja ni blage veze nema sa onim što se nalazi ispod. Znate? To su ozbiljna pitanja. To su bili neki republički projekti kao i sad ova muzička dvorana koja se najavljuje. Lepo ako to prostudiramo i razmislimo. Da li možda imate neko vaše mišljenje gde bi ta zgrada mogla da bude? To su nisu stvari koje mogu ad hoc da se kažu. Ja sam radostan da sam u ovom nacrtu nove strategije o razvoju kulture koja je čak do neke 25. što mislim da je apsurdno, znate. Mi često ne poštujemo strategije ni koje su na 5 godina, a kamoli nešto što je na 25 godina. Pogotovo što sam pripadan grupu ljudi koji misle da će Srbija relativno brzo ući u evropsku zajednicu. Evo, to je možda i neko pitanje kojim ćemo da sumiramo ovaj naš razgovor. Mislite li da Niš ima evropsku perspektivu? To je pitanje i naših gledalca, gospodine Cvetanović. Ja jesam optimista, ali nažalost ne. Ne mislite tako, ali ste optimista. Pa, nažalost, mi mnogo toga moramo promeniti, prvoshodno našem kulturnom miljeu, pod jedan, da počnemo da menjamo svoje navike, pa onda da ja bih volio to ovako da definišem, da time možda i ubedimo, bez obzira koju gradsku vlast da treba da radi svoj posao onako kako treba da radi. Jer do sada samo bih prokomentarisao i ovo što se tiče projekata. Tužno je, ja sam na zapadu naučio, baviš li se svojim biznisom, da moraš imati kratkoročne, srednjoročne, dugoročne planove. Ovde to ne postoji. Vi možete najbolje nešto uraditi i da prođe 4 godina vašeg mandata, doći će neko drugi i sve će to sabotirati i počnemo sve iz početka. Ovde ljudi moraju da shvate da sukob mišljenja ne znači sukob interesa i ideja, ako je prihvatljiva za zajednicu kao dobra, mora da se prati narednih 5, 10, 20 godina. U protivnom, mi možemo da zaboravimo te evropske vrednosti, verujte mi. Gospodine Noniću, isto pitanje za vas, ima li Niš evropsku perspektivu? Po principu ima, ali mnogo lepo što je Ivan pomenuo to na po 4 godine ili na 2 ili na 5, apsolutno nebitno. Koliko mi društvo razgrađujemo na svake 4 godine, krećemo iz početka, možemo da zaboravimo na bilo kakav napredak u društvu. Znate, mi stalno pominjemo Švajcarsku, Austriju, Norvešku, Švedsku. Mi zaboravljamo da ti ljudi grade od 500 do 1500 godina svoju kulturu, gradove, društvo, navike itd. Mi na svake 4 godine krećemo iz početka. Znači, prosto je, statistika i matematika rade protiv nas.
Dok to ne promenimo i dok se ne podstigne jedan opšti društveno, politički ili kakav već konsenzus, dok se mi svi ne umijemo lepo, lepo ne obučemo, ne izađemo napolje da se prošetamo gradom, ne naučimo lepo da se ponašamo. I provozamo biciklom. Šta god da provozamo, znači ne samo bicikl, nego sve drugo, sve treba da imamo i ne naučimo našu decu da se lepo ponašaju, nećemo nigde da maknemo. Samo jedino u tom slučaju mi imamo neku perspektivu. Mene uopšte nije briga da li ćemo mi da uđemo u Evropu ili nećemo. Mi treba da budemo dobri i da napredujemo zbog nas samih. Evropa je nebitna, ona nije neka fizička destinacija, već stanje uma. Gospodine Redi, vi ste već delimično odgovorili na ovo pitanje, ali evo neki zaključak vaš. Da, složio bih se ovim. Ja sve ove promene kojima želim u sljedećim godinama da učestvujem, ako mi Bog dao zdravlja, nemaju smisao ulaska Srbije, ulaska, šta to znači ulazak. Srbija je deo Evrope, to geografski, moja majka bila profesor geografije, rekla, zato Srbija je naravno u Evropi. Ali da se vratimo ovo, znači zbog sebe samog, zbog moje dece, zbog mojih unuka, ja želim u kulturi grada da stvari menjam, da ih poboljšavam. I to brzo koliko je to moguće, čak i brže od toga, figurativno rečeno. Znate, mi smo u zaostatku u odnosu na jedan dobar deo sveta koji je tu oko nas. Ali, znajući istoriju Srbije, ja verujem da je to moguće. Ja rekao sam vam za mlade ambasadore, za tu decu, ja verujem u njihove potencijale. Ja sam, videvši ih na delu, dakle ne na priči, nego na delu, siguran da je moguće u zemlji uz određeni konsenzus, uz jednu želju da svima nama, bez obzira na boju kose, na veru, na ovo, bude bolje. Da živimo u jednoj zemlji u kojoj je čovek čovek. Znate, to su velike vrednosti, biti čovek, posvetiti njemu sve što se radi. On je u središtu svih naših delovanja. Ja verujem, ja čvrsto verujem da mi to možemo da uradimo. Ali nam je potrebno svako od Ivana, od njega, od vas, od medija, potrebno je da idemo, da sedimo u vozu koji ide u pravom pravcu. Vraćam se na početak mog izlaganja, da budemo u vozu koji vodi ka pravom cilju, jer će nam sve stanice, koliko god se pomerili napred, biti prave. Evo, svi ćemo se truditi da stignemo za taj voz. Hvala vam puno na gostovanju u emisiji. Hvala vama. Gledali ste emisiju 60 minuta za lepši Niš. Ja sam Vesna Milić. Ja sam veliki prijatelj.